vežbu koju je izvodila, kružnu vežbu koju je izvodila nosilac vežbe bila mešovita 30. brigada. Mrapo vozi. Evo pala je. Eto, dobro. Ja. Ponovo gađa. Naoružani sa modularnim puškama. Izviđački tim, tu je ono 50 metara ispred nas. Ajmo! Komandnih konzola besplatnih letelica i CH-92 i Pegaza. Trenutno se posada pripremlja.